Dobrodošli u još jednu avanturu znanja. Radujemo se svakom novom gradu, svakom novom takmičaru, svakom tačnom odgovoru i naravno svakoj nagradi. Danas se nalazimo u srcu Šumadije. Dobrodošli u divno Kraljevo. Tu smo naravno da se igramo kviza. Ja iz ovih slopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći. 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Veliki car, veliki mangup, velika faca, jednom rečiju prele. Evo nas u jednom divnom pasažu, prepunom gotivnih grafita i odavde krećemo u potragu za takmičarima. Evo, nisam ja znao, imam ja tu još kamermana, jer tako, i kamermanke. O, ljudi moji, pa hvala, hvala što snimate, ste dobri, sve kako treba. To volim da čujem, da vidimo ko će s nama da se druži. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Ćao, dobri Saša. Gospodine, drago mi je, Saša, ja sam Uroš. Da li želite, a vidim da se družimo, izdominirate, sve kako treba. Ao, gosn Sale, hoćemo na ti ili na vi? Na ti. Sale, brate moj, da li si gledao neka štopericu? Jes. Znaš pravila prve runde? Znači, ne mora ništa, samo da krenemo. Ajde, brate, vidi ovo. Pošto verujem da si ti old school momak, kao i ja, danas možda nam pomogne samo neko ko je nekada koristio šibicu. To je zaboravljeno, danas ovo jeri, upaljača, onih brenera. I svega toga, malo ljudi koristi šibicu, ja obožavam da koristim šibicu, tako da, eto. A ti, Sale, isto. Šibica nego šta? Dobri gospodine, može pomoć? Može. Da vas pitam samo, da li ste nekada koristili šibicu? Uvijek. Jeste, a da li znate to? Pa šibica je keva. Čije je leto u izrazu koji opisuje nešto što se neće dogoditi? Leto kaže, desit će se na... Na kukovo leto. Kukovo leto je tačan odgovor. Ćao, faco, uživaj, vidimo se, hvala na pomoći. Oh yeah, idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje da nađemo još pomagača, idemo dalje, idemo dalje. Još dvoje. Dobar dan. Da li ste bili ljubazni da nam pomognete? Da nam pomognete sekundu, ne? Evo, to je super. Znači, prođi jako. Ja sam zašto deže. Ne znam. A i ne kažu mi da li hoće ili neće. Ja sad gledam u pasu. Dobre, hoće da nam pomognete? Da. Hoće da pomognete? Aha! Hoće da je pomognete? Izvini, malo sam ovo glasno rekao. Ništa. Dobar dan, da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Dobar dan, da li biste bili ljubazni da nam pomognete, divna damo? Zanima me, da li ste nekada možda koristili šibicu? Ne, hvala vam. Nekad u životu, šibicu. Saša, što mene niko ne gotive? Ja sam mislim da u Kraljevo, brate, mene ljudi vole gotive, imam tu rodbinu. Imam, brate, tu je Dunjica, moja, Romev, tu je Bata Šuća, pa Kimi, pa vidi. Ja mislim ovde ljudi će malo više da me... pa znaš Kimija? Živim 10 metara od 20 metara. Znači, komšije, sad će da kažu da sam zbog rodbinsko-komšijskih odnosa, ali bilo je slučajno susret. Treba nam neko za još dva pitanja, ne mogu da verujem da niko neće... Evo, dobri gospodine, da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Dobar dan, zanima me samo da li ste nekada koristili šibicu? Pa jesu, naravno. Jeste, a da li znate šta prema verovanju donosi detelina sa 4 lista? Sreću vam. Tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći. Prijatno, prijatno. Idemo dalje. Idemo da vidimo. Još samo nam fali jedan pomagač, a tih pomagača nema. Sve su na malci. Pace, pa vi ste mladi, vi ste limasti. Nama treba neko malo stariji, iskusniji. Kao, na primjer, možda ove dame ovde. Ću malo požujem, malo pustimo korek da vidimo da li će dame da nam pomognu. Dobar dan, divne dame, ja se izvinjam. Da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Samo da vas pitam, da li ste nekada koristili šibicu? Ne. Ne? Gospodine, druže, brate, si koristio nekad šibicu? Jesam. Ljubite, brat, bravo. Kako na slovo L nazivamo ratni zatvor? Logor. Logor. Hvala ti puno na pomoći. Živ bio, divan si momčić, ništa. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao, brate. Sale, je bi to bilo to? Jesmo završili rundu broj 1? Hoćemo šta sad? Vadimo ovako ovu kovertu, Mercury X-Tip, 3000 dinara za garantovana suma. Prošetat ćemo se do štoperice i nadamo se da ćemo posle druge runde dopuniti malo kovertu. Hoćemo u rundu broj 2. Let's go. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Kako smo teško našli pomagače u prvoj.
kako sad su ovi divni ljudi skupili da Saši daju podršku, pošto su čuli da će da učestvuju u štoperici, da uzme lovu i rekao ako osvoji 30.000, svakom će da da po 1.000 i da kupi zlatan lančić. Je li istina to, Sale? Da. Da, jer prsten i zlatni lanac. Da će ti bo sam lanac. Tako je. Oga, evo, to nam je kuca došlo, ako tako i treba, tako i treba. E, ništa, Saša. Pravila druge runde, da li znaš? Znam. Ok, treba ponavljamo pravila ne. I to. Ne, ok. Sekunde tu, štoperica tu, pitanje tu. Štoperica tu, pitanje tu. Idemo odmah na pitanje broj 1, ok? Može. Slušaj pažljivo, Saša. Koju skraćenicu koristimo za Republički hidrometeorološki zavod? Vreme SD. RHMZ. Kao Republički hidrometeorološki zavod. Da li je ovo tvoj konačno odgovor? Pa jeste, RHMZ. Bravo, aplauz publikume. Bravo, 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 bravo. Okej, okay, Saša, vraćamo sekunde. Da li koristiš računare? Slabo. Slabo. A da li možda znaš koje voće je poslužilo kao inspiracija za logo Macintosh računara? Vreme. Macintosh računara. Macintosh računari, koje voće je poslužilo? Da li uopšte znaš neki računar da ima logo, da je neko, neka voćka? Samo Apple. Dobro. Da li je to možda? Pa ne znam da li su to Macintosh. A, da li su, ne znam. Pa. Šta ćemo? Šta ćemo? Daj pomoć. Pomoć? A što, Sale, pomoć? Pa. A koju pomoć? Ajde. Ajde ti mi olakši. Ja da olakšim. Okej, okay, okej. Okay. Znači ovako, koje voće posluže kao inspiracija za logo Macintosh računara? Jabuka ili banana? Vreme sad. Pa jabuka. Pa jabuka, Apple, jabuka! Jabuka! To je to. A da li znaš zašto jabuka? Ne. Jabuka zato. Ja mislim da se zove Alan Turing. Je bio onaj čuveni ovaj naučnik koji je razbio kod. Aha. Koji je razbio onaj nemački kod i kaže da je on čak i skratio za nekoliko godina svetski rat, ovo ono. On se ubio tako što je ubrizgao cijanid ovaj, u jabuku, jabuka. Zagrizao je i preminuo je. I onda je taj, pa što bliže na jabuka logo, to je, ovaj, eto, služila kao inspiracija. Okej. Okay. Inače, postoje Macintosh jabuke. Ne. Eto, ne znao. Postoje Macintosh jabuke, to su sorta koja je veoma popularna u Severnoj Americi. Ko nije znao, sad zna. Hoćemo dalje, gospodin Sale. Može. Restartujemo štopericu 20 novih sekundi, tu idemo na pitanje broj 3. Pre nego što pročitam pitanje broj 3, kaži Saša, šta radiš, čime se baviš? Pa trenutno ne radim ništa, mislim ne radim, ovaj, radim nešto van struke. Okej, okej, jesi zadovoljan? Manje okay, više. Okej, dobro. Hobi neki? Hobi, pa standardno čitanje. A pa divno, o, čitanje. Da li si možda pročitao? Koje godine se dogodila Kosovska bitka, vreme sad? 1389. Jeste, 1389. godine se desila Kosovska bitka, a 600 godina kasnije se rodio jedan veliki car u avgustu. Da, da. Brate. Goca moja, voli mene. Uvek svaku moju foru ispoštuje. Tako je, tako je. Restartujemo štopericu 20 sekundi novih tu. Odgovor je tačan. Inače, Kosovska bitka se odigrala na Vidovdan, a idemo sada na pitanje broj 4. To je ono šta Saša možda, sad ne, možda zna, možda ne zna. Reče mi da repere to ne sluša, ne prati, a mene baš jedan srpski reper zanima. Po kom scenskom imenu je poznat srpski reper Miloš Stojanović? Vreme sad. Miloš Stojanović, a nije loš. Eto, ja toliko sam pomogao. Ne znam, stvarno. Srpski reper. Pomoć. Pomoć, može? Definitivno. Šta želiš, Saša, da preskočimo, da tablet. Pretražimo? Tablet. Mislim da je super pomoć za ovako pitanje. Kako sam sad ostavio otisak ovde. Znači, užas. Izvolite, gospodine Saša. Ukucajte, ime repera je Miloš Stojanović. Ja da sam možda Miloš, ja bih rekao kako da budem se Stomi. Kao zove reper, je li tako? Da. Miloš Stojanović. Pozdravljamo brata Miloša. Sad ja ne znam, ne razume se. Evo ga ovde, evo ga enter ovde. Miloš Stojanović, da li je izašlo? Vreme neka krene sad.
Smok Mardeljano. Smok Mardeljano, a u stvari je, ali ja ću da priznam, u stvari je Smoke Mardeljano. Smoke Mardeljano. Ali prihvatamo tačan odgovor. Bravo, gosta Saša, uspeli ste da nađete. Smoke Mardeljano, dete beogradskog asfalta, kao tineđer je bio u Kruševačkom popravnom domu. Tamo je naučio alatničarski zanat, da bi kasnije ozbiljno počeo da se bavi repom. I talentovan je jako, dobar glas, dobre pesme, ja volim sve na vreme da ga poslušam. Tako da veliki pozdrav za brata Smokea. Pritom to, Voždovac, brat moj. Hoćemo dalje? Može. Restartujemo vreme, 20 sekundi novih za tebe tu, Sale. Prelazimo na fudbal, na Dejana Savićevića. Dejo, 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 majstore, pa ti si bog. A pitanje kaže, u kom fudbalskom klubu je karijeru završio Dejan Savićević? Vreme sad. Dejan Savićević, u kom fudbalskom klubu je završio karijeru? Da li? Možda pomoć, možda da preskočimo. Why not? Da preskočimo. Da, preskočimo, neka tako i bude. Preskočit ćemo, a da morate dogovorite šta biste rekli. Pa ne znam, Milan. Rapid. Eto ga. FK Rapid, fudbalski klub iz Beča, najveći klub Austrije. Što kažu, ja sam iz Vijene kod Beča. Da. Hoćemo dalje. Može. Vraćamo sekundi 20, idemo na poslednje pitanje. Saša, više nemaš ni jednu vrstu pomoći, ali ako odgovoriš tačno, 13.000 dinara ide u tvoje ruke. Nadam se da ćeš znati, u pitanju je jedan naučnik, a ti mi kaži koji. Koji naučnik je projektovao i izgradio Vardenklifski toranj u Njujorku? Vreme sad. Znači, Vardenklifski toranj u Njujorku. Koji naučnik je izgradio i projektovao? Krenulo je vreme. Brate moj. Ne znam. Aj, nek ide život, kaži. 5, 4. Konačan odgovor je... Varden. Ne. A što nisi rekao Nikola Tesla? Bilo je malo logično, a? Pa, Vardenklifski kao Varden, Vardenklif. Jao, Nikola Tesla je tačan odgovor. Ovaj toranj je poznat i kao Teslin toranj. Pa bio je rana eksperimentalna bežična prenosna stanica. Eto, ljudi moji, ko nije znao, sada zna. Veliki naučnik, jedan od najvećih, kažu, naše gore list, Nikola Tesla. Pa, okay. Dobro. Nažalost, Saša, ovde se naše druženje završava. Poslednje pitanje, pao si, brate, a mogo si da ne, ali dobro, šta da se radi, šbb, kbb. Ja ću ti čestitati, meni je bilo divno, nadam se da se nisi pokajao što sam čestovao. Eto ga. Čisto igra. Čisto igra, naravno. Merkur Xtip kaže, čestitamo, 3000 dinara za garantovana suma, molim te da prebrojiš. Vredo. I kad mi vidiš rođe moje, tvoje komšije, molim te da ih pozdraviš i da kažeš da sam bio cool. Hoću, hvala. Prijetno. Pozdrav, Saša, vidimo se. Ljudi moji, ovo je bio Saša koji je osvojio za garantovanu sumu od 3000 dinara. A mi restartujemo štopericu i idemo dalje. Da, spremio sam tu i štoperica, i zagarantovana suma, i cover, znam, neću se, trudit ću se da budem što bolji, da imamo veću gledanost i dat ću sve od sebe. Evo, obećam, izvinite ako ne, dobro, ne morate da me psu, dobro, izvinite. Završio sam razgovor sa produkcijom i ništa, krećem u potragu za takmičarima. Nadam se da ću brzo naći, nadam se da ću biti gotiva, nadam se da ću biti čaroban i nadam se da će neko da me ispoštuje da učestvuje u kvizu. Kako je, lepotice, ste dobro? Kad malo porastete, družit ćemo se, a sad moram nekog starijeg da nađem. Brate, molim te mi reci, izvini, da imaš preko 18 godina. Uvek. Sigurno? Da. Nemoj da me ložiš. Čar. Vidi, ne znam se ko ima veću bradu, ti ili ja, brate. Ja se brijam. Jel tako? Da. Brate, hoćeš da učestvuješ u kvizu? Prvo rade. Brate, kako se zoveš? Mihajlo. Mihajlo, Miki, Miki. Da. Bravo. Pravila, da li znaš prve runde? Da, naravno. Tražimo pomagače i ništa, treba nam neki zadatak. Voliš da jedeš zimnicu? Da. Jesi stavljao nekad zimnicu? Da. Jo, vrh! Šta voliš najviše da ješ iz zimnice? Znači, pa... hoćemo da kažemo 3-4-7 u isto vreme da vidimo da li volimo istu stvar. Ne, sigurno ne. Sve, paprika, kupus... Karfiol. Karfiol, brate, numero uno karfiol. Nije loša ni šargarepica, ali karfiol. Da. Znaš, ti još gotivo, zeleni, onaj mali paradajz. Nije loša. Da. Hoćete možda da nam pomognete, da li biste bili ljubazni? Kako pomoć treba? Ja sam Uroš Kliš, toperica, zanima me samo da li ste nekada stavljali zimnicu.
Kao, verujem da jeste. Jesam, da. A da li znate, mogu biti požarne, pokretne ili kružne, u pitanju su... Stepenice. Tačan odgovor. Hvala puno na pomoći, divni ste, izvinite na smetnji. Prijatno. Divni ljudi su nam pomogli za prvo pitanje, a sad idemo da vidimo da li će vam neko pomoći za drugo pitanje. A, znam da je tamo pozorište, ali možda ima predstava. E, one su neke dame, hoćemo dole. Možda. Mihajlo, da li da, ajde da nađemo ovde tebe i mene? Da li nas ima? Evo me! Uroš, uroš. Gde, Mihajlo, Mihajlo, mi. Mario, Mita, mora da ima. A šta je ovo? Momčilo, Mihajlo, Mihajlo. Dobro, ajde, ima možda Mihajla? Mihajlo mora da ima. A ja mislim da mora da ima Mihajla. Ako nema Mihajla, neću vam se... Evo ga! Jel sa i? Jel sa i? Ja sam i. E, on je sa i, evo ga, Mihajlo. Kako da nema Mihajlo? Vrh, imamo, sve smo našli. Dolazimo posle, o, divna vam je tendica, uvek mi ovde prođemo, ovaj, da vam mahnemo. Ne, a da li biste možda bili ljubazni da nam pomognete? Ja, ovaj. A sa ovim zanima, da li ste nikada stavljali zimnicu? Obavezno. Jeste, šta volite da jedete iz zimnice? Ajvar najviše. Najviše, dobro. A da li znate kako se zove predmet za overu dokumenta? Pečat. Tačan odgovor, živi bili, hvala puno na pomoći. Držite se, čuvajte se, pozdrav takođe. Sretan rad, dobri gospodine. Kako ide? Ste dobro? Dobro, dobro. A da li biste možda bili ljubazni da nam pomognete? Samo me zanima, da li ste nekada stavljali zimnicu? Jesam. Jeste, a da li znate koja je životinja u džaku u izrazu koji označava nesigurnu kupovinu? Mačka. Mačka u džaku, tačan odgovor. Hvala puno, Milane. Divni ste, divni ste. Sve najbolje vam želim, prijatno, prijatno. I eto ga, brate moj. Miki, Miki, pa to je to. Mi smo završili rundu broj 1 i sad ćemo da se prošetamo do štoperice i idemo u rundu broj 2. Ovo ovde je tvoja zagarantovana suma i to neće niko da ti uzme, ali molim te mi reci da ćemo posle druge runde da je dopunimo i da ćeš osvojiti neke fine novce. Vidjet ćemo, ništa ne garantovano. Ništa ne garantovano. Ok, idemo u rundu broj 2. Dobrodošli, evo nas, runda broj 2 je pred vama. Hvala divni publikume na ovom divnom aplauzu. Znate, mlađeno momče, divno Mihajlče je tu sa mnom. Našli smo, vidi, tvoje ime, moje ime, a sad nam prave štoperica. Znači, da piše štoperica i onda da ukompletimo. Da li si spreman da izdominiraš? Jesam, brate, hvala vama što ste me pozvali. Ovdje čala mi brate, emisija svaki čas. Kako, ja ti juče živno poruku, brate, čuli se, rekao, matori, dođe ovo kraljevo, razumeš pitanje i sve to. Vidi ovako. Polako, pozdrav suncu, where the sunshine is, i idemo na prvo pitanje. Koju je žitaricu žela kosovka devojka u narodnoj pesmi? Vreme sad. Pšenicu. Ali si siguran? Kako ide? Pšenicu žela kosovka Pšenicu žela majčice. Sad se zbunim. Ajde, ajde, mili. Kako imaš? Hoćeš pomoć? Pomoć. Kako želiš? Hoćeš da ti pomognem? Pomogne ti. Da ti ja olakšam. Da. Ok, vidi ovako. Znači, da li je kaže... Ječam žela ili ovas žela? Vreme neka krene sad. Ovo. Ječam žela. Konačan odgovor, ječam je tačan odgovor. Nemo da me nerviraš, brate. Concentration, molim te, ječam žela. Ječ je ovaj izraz se koristi kada neko laže. Mislim, ja koristim neko laže, ti kaže, druže, ječam žela. Nemoj brate to da mi radiš. Ok, idemo dalje, sport. Kako, koji? Evroliga. Dobro. Dobro, slušaj me pažljivo. Evroliga je najvažnije profesionalno klubsko takmičenje u kom sportu? Vreme sad. Evroliga u košarci. Evroliga je u košarci, da li je ovo tvoj konačan odgovor? Jeste. Ma jeste, jeste, košarka Evroliga, bravo, majstore. Evo viš, tako treba, tako odgovaraj, tako kidaj. Ajde, hoćemo dalje. Inače, paži, ovo takmičenje predstavlja ULEB, udruženje evropskih profesionalnih liga. Inače, pored evropskih klubova, klubovi iz Izraela takođe učestvuju, iako se cela teritorija Izraela nalazi u Aziji. Eto, jeste, ko nije znao, sada zna male trivice i to. A sada idemo dalje. Hoćemo dalje. Pazi ovo. Koliko kvadratnih metara ima u jednom hektaru? Vreme sad. Kvadratnih metara. Koliko kvadratnih metara ima u jednom hektaru? Jedan metar kvadrat je isto što i jedan ar, znači... Dobro. 100. Ajde, ali ćeš pomoć možda? Pomoć. Pomoć. Bravo, brate. Hoćeš da preskočimo, da pretražimo? Šta mi preporučiš? Pa, šta da znam? Ja bi možda pretražio. I ja bi isto. Ajde, brate, mi ćemo pretražimo. Ajmo da ima, evo vraćati 20 sekundi.
Dajte vamo pretrago iz Voli, braće moj. Ajde da nađemo. Dakle, koliko kvadratnih metara ima u jednom hektaru? Koliko kvadratnih metara ima u jednom hektaru? Dobro. Može, stisni enter, pa ću ja da restartne štopericu. A, vidiš, ne znaš da je enter. Evo ga, tu je, bravo, majstore. Vreme neka krene, sga. Volim da nam dame prozik uz kadar. Šta kaže Mihajlo? 10.000 metara kvadrat. 10.000, to je konačan odgovor? Pa piše, da. Piše tako. A Google ne laže, ovo je tačan odgovor. Znači, nije 100, nego 10 soma. Moja greška. 100 puta 100. Da. Okej. Okay. Idemo dalje, može? Da. Prvi set pitanja gotov. Ako se ne varam, ti si iskoristio dve vrste pomoći. Ja sam ti olakšao, pretražio si, ostao ti je još preskok. Filmove da li gledaš? Pa da, prvi. Domaće? Da, recimo. Da, recimo. Da li znaš? Pazi ovo. Kada izdaju žene što nebi i zemlju, je poznati citat iz kog domaćeg filma? Vreme, sad. Ja. Znači, domaći film, citate. Poznati citat, mada iz tog filma citate. Ima mnogo isto poznatih citata. Znači, malo je stariji film i toliko ja više ne mogu ti pomažem, brate moj. Ne znam citate, brate. Pomoj, da preskočim, da. A? Si čuo za Iliju Čvorovića? Da. Da. Ajde. Balkanski špijun, brate moj, veliki, one of the greatest, Bata Bubuleja ili ti Bata Stojković. Mhm. Okej? Okay? Da. Hoćemo dalje? Ajde. Više pomoći nema, brate moj. Da. Idemo na pitanje broj 5. Ako ovo znaš šta je, svaka ti čast. Pazi ovo. Samum, znači S-A-M-U-M, je vrsta čega? Vreme, sad. Samum. Znači, brate, bukvalno, znači, ne znam šta ti kažem, sa srećom. Ako ovo pogodiš, ti si bol. Samum. Samum je vrsta čega? Imaš još 5, 4, 3, 2... Jedan, ali lupi nešto? Ne. Nećeš, a? Da nam istekne vreme. Ne volimo da čujemo taj odvratan zvuk, ali šta ćemo, čuli smo ga. Što znači da se druženje završava. A, Mihajlo, ja ću ti reći, to je vrsta vetra. Nisam čuo sve. Evo, i publika je bilo fazonu, šta? Da, vrsta vetra koji duva u pustinjama Arabije i Severne Afrike. Ovo je suv, mnogo jak i vreo vetar i najčešće sa sobom nosi velike količine peska i peščane prašine. Mm-hmm. Da. Brate moj, ovde se nažalost vidi, da. Naše druženje završava, evo, za vetar smo otkrili, imao si još jedno pitanje do kraja, ali ono čeka, nažalost, nekog našeg narednog takmičara, tako da ću da restartujem vreme, da ti dam 3000 dinara tvoju za garantovanu sumu, da ti poželim sve najbolje, da ti kažem da prebrojiš novac. Hoćeš, evo. Hoćeš, brate. Tri. Ajde, želim ti najbolje u životu, drž se, čuvaj se, uči škole, ljubi te, brat, budi dobar, pa se vidimo nekom drugom. Ćao, brate. Ljudi moji, šta vam kažem, za Mihajla, za garantovana suma, štoperica je restartovana, tako da nas ništa ne sprečava da idemo dalje. Naše druženje sa Kraljevčanima je, nažalost, završeno. Mi se pakujemo i krećemo put nekog novog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti i epizode koje ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.